Dobrodošli u Motiv Team, učionicu u prirodi. Danas ćemo vam pokazati jednu vežbu za koncentraciju koju možete primenjivati koliko god puta želite u toku dana. Bilo da učite, bilo da radite, bilo da se bavite nekim kreativnim radom, koncentracija vam uvek treba. Pogledajte šta imamo za vas. Vežbu možete da počnete dok još sedite ili odmah da ustanete. Idemo ovako. Prvo tapkate jednu nogu, onda drugu, onda ustanete i nastavite sa tapkanjem po celom telu. Po pozadini, stomaku, bokovima i nastavite po rukama. Istapkajte prvo jednu ruku, pa drugu, malo po ramenima i pređite na glavu, tako što se tapkate vrhovima prstiju, jagodicama, nežno, kao da vam kiša pada na glavu. Tapkajte se po glavi i pređite lagano na lice. Kako fizička vežba može da pomogne u koncentraciji? Telo, i emocije su povezane. Na bilo kom nivou da napravite promenu, desit će se promena i na drugom nivou. Tako da ako želite da utičete na vaše misli i da budete koncentrisaniji, slobodno pokrenite svoje telo. Obavezno probajte ovu vežbu. Veoma je